Španija. To je država koju će deca iz Babušnice predstavljati na ovogodišnjem takmičenju Srbija u ritmu Evrope. Pesmu Amaneser, koju je pevačica Edurne pevala na Eurosongu 2015. godine, pevaće Anđela Stanimirović. I zadovoljna sam i daću sve od sebe da pobedimo. Devetočlanoj ekipi koja je izabrana na audiciji predstoje višemesečne vokalne i plesne probe i druge pripreme pred sam nastup. Anđelu će na sceni plesom pratiti vršnjaci iz folklornog ansambla. U ekipi je i Anja Stojičić. Očekujemo da će probe biti zahtevne. Mi ćemo se potruditi da se predstavimo u najboljem svetlu. Čuli smo pesmu, jako smo zadovoljni. Nagrada za pobednike ista je kao i prethodnih godina. Koliko pobede, glasovima žirija Ritma Evrope, glasovima žirija gradova učesnika i SMS-om koji vuče najveći procenat glasanja, otputovaće za Španiju 7 dana. Ove godine najveći broj učesnika do sada. Domaćin festivala je Čačak, čija je ekipa pobedila prošle godine. Model održavanja takmičenja zavisit će od epidemiološke situacije. Nikada do sada nismo imali veći broj gradova, ali kako bismo rekli, ovo je državni projekt od značaja za Republiku Srbiju i ne samo za decu i omladinu, nego i za imidž Republike Srbije prema regionu i Evropi. Sa tim u vezi smo zajedno sa gradonačelnikom grada Čačka odlučili da to bude još veći broj, do sada maksimalnih 24, nikada nismo imali više. Održat ćemo se u septembru 2021. godine, u najgorem slučaju ona tako kako smo se održali i prethodne 2020. snimanjem spotova po Srbiji i u gradu Čačku, a u najboljem slučaju onom našem velikom prepoznatljivom. Velika scena, bina, svetla rasveta, ozvučenje, publika. Babušnica je prvi put deo ovog takmičenja. Deca iz malih sredina, kao što je Babušnica, retko imaju priliku da učestvuju u ovakvim takmičenjima. Babušnica jeste mala, ali raspolaže veoma raskošnim talentima među mladima, kako u sportu, obrazovanju, nauci, pa evo tako i muzici, plesu i igri. I mi, verujte, imamo velike nade koje polažemo u njih, ali pre svega je tu želja da se oni dobro provedu. Za njih će to biti jedno veliko iskustvo. Direktan prenos festivala Srbija u ritmu Evrope bit će na Prvoj srpskoj televiziji. Ovo takmičenje podržavaju brojne evropske države kao i Australija i Izrael.